One marimba rhythm starts to play. Dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, away. Like the flower bending in the breeze. Bend with me, sway with me. When we dance, you get away with me. Dance with me, stay with me. Other dancers may be on the floor. Here, but my eyes can see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear a sound of violence. Long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me down. Bravo momci, bio je ovo Sevdah metal band Unplugged, tako? Da. Samo da se predstavite, ti za harmonikom Dragoljub, perkusije Miljan i Nikola, poznati kao Bucko. Da, da. Poštovani gledaci, ukoliko želite da čujete još neke pesme od naše grupe Sevdah metal band, bit ćete u prilici da ih čujete i vidite na još jednom dešavanju u našem gradu u nedelju. U pitanju je retno karneval Vremeplov. Prošle godine smo imali interesantna dešavanja u blizini crkve u ulici Miloša Velikog. Gost naš je Aleksandar Krstić iz udruženja građana Duh Istoka, da, koji je u organizaciji ovog karnevala. Pa eto, najavili smo događaj za nedelju. Recite nam nešto više o tom događaju, da li će biti isti kao prošle godine, ko će učestvovati u kom periodu i da li lokacija ista? Pa da, lokacija jeste ista. Kao što ste pomenuli, ovo je drugi festival po redu koji pravimo, samo što ove godine imamo malo veću podršku, znači festival pravimo u saradnji sa Zaječarskom inicijativom i Fondacijom Iskorak, također zahvalio bih se i CEKIT-u, Centru za kulturu i turizam koji nam je pružio veliku podršku. I upravo zahvaljujući svim tim faktorima imaćemo nešto bogatiji program. Imaćemo kao i prošli put, znači izložbu automobila, samo što ove godine... Evo naši gledalci mogu da vide od prošle godine snimke, kako je sve to izgledalo. Evo, kao što ste rekli, izložba automobila. Šta još ove godine mogu gledalci da vide? Pa imaćemo razne štandove, znači ok, sa hranom, pićima, također bit će i štandovi sa ručnim radovima gde će posjetioci moći da kupe neke od tih predmeta. Imaćemo pozorišnu predstavu koja će biti održana na otvorenom prostoru, imaćemo koncert, tačnije nastup grupe Drvo Truo iz Kikinde i nastup lokalnog benda pod sjajem Zvezda. Da, i naravno bit će tu i naši prijatelji Sevdah metal band Unplugged. Pa ne, kako stvari stoje, zato što nisu mogućnosti tada da nastupe, ali sarađujemo sa njima jer su oni također u organizaciji. Da, znači, odlično, nam... i bit će slična muzika ovakvog tipa. Da, muzika će biti relativno slična. Imaćemo i nastup plesne grupe Stars iz Niša, tako da mogu reći da imaćemo relativno bogat program. Naravno, tu i maskenbol. Maskenbol, svakako. To će se sve dešavati u periodu od 17 sati pa sve do ponoći. Da. Evo, otkud ideja za ovakav jedan karneval baš u Zaječaru? Pa, pre svega zato što možemo reći da to
barem što se tiče Zaječara, originalna ideja. Mislim, nismo imali nikakav karneval takvog tipa ovde, ili barem mi nismo znali za tako nešto. I ovaj, naša ideja je da nekako predstavimo to neko prošlo vreme u pozitivnom svetlu, pošto ljudi generalno se sećaju toga sa nostalgijom, ali nekako ne čine ništa da bi se, kako da kažem, da bi predstavili sve to nekako u pozitivnom smislu. Naš cilj je da predstavimo tu kulturu koja je bila, ali i da ujedno informišemo građane kakav je Zaječar nekada bio. Znači, imat ćemo recimo panoje sa slikama i sa slikama i lecima starog Zaječara, predstavit ćemo muziku i bit će tu, verujem, ručnih radova koji su takođe vezani za to neko prošlo vreme. Da li će ti ručni radovi i ta neka izložba biti prodajnog karaktera? Da. Možda osmišljeno tipu kao humanitarni karakter ili tako nešto? Ili... Pa da, još uvijek, mi imamo plan, znači, da novac koji bude bio prikupljen od prodaje tih predmeta uložimo bukvalno u Zaječar. Znači, verovatno ćemo na internetu, tačnije preko interneta, Facebooka, to jest, održati neku vrstu foruma gde će građani moći sami da daju predlog kako da se taj novac iskoristi. Još uvek nije kasno, da li neko može da nam se priključi i uključi u program? Svakako, naravno. Pa svi ljudi barem koji... Barem ti, što se tiče karnevala, nekoj staroj nošnji ili... Da, naravno, naravno, svakako. Pa da, mislim, i prošli put smo imali taj neki cilj da nekako napravimo taj maskebal, on je bio slobodan za sve, znači svako je došao, koje je mogo, dosta ljudi je došlo, ono, neću kažem nepozvani, ali su sami čuli, samo inicijativno su se priključili, tako je bilo i sa izložbom automobila, I odziv je bio sjajan, mislim, zato i sada je to otvorenog tipa, svako ko ima neku ideju, želju ili jednostavno želi da nam pomogne, može da dođe. Dobro, predstava Vremeplov, dramska družina Budionice, šta možemo da očekamo što se toga tiče, recimo? Gde će ona biti isto u tom delu ulice, negde da, u... Da, da, u ulici Miloša Velikog, to je predstava na otvorenom, naravno ako nas vreme bude poslužilo. To radi profesor Stevan iz Desanke Maksimović, tako da on sa svojom tom trupom, da kažem, glumaca koji će biti tu, organizuje predstavu i koliko sada znamo, takođe predstava će imati taj neki karakter, podsećeći ljude na stari Zaječar i bavit će se pričama generalno iz Zaječara. A što se tog muzičkog programa tiče, Drvo Truo iz Kikinde, otkud ideje da baš oni dođu? Pa, u Novom Sadu postoji festival sličan našem, da kažem. Mi kada smo pravili festival prvi put, mi nismo čuli za njega. Eto, desilo se slučajno, pošto sada smo imali, da kažem, i više resursa i mogli smo se bavimo malo i da tražimo partnere van Zaječara. Postoji festival uličnih svirača koji dosta dobro prolazi svake godine, znači, u Novom Sadu i jednostavno nam je palo na pamet da neke od autora koji tamo sviraju iskoristimo dođu i kod nas. Tako da, eto, mi smo njih tako našli, jer u suštini tematika, muzika kojom se oni bavi je slična onom kako bismo mi želeli da imamo kod nas na festivalu. Da. Da li imate neku alternativu ukoliko slučajno vreme vam pokvari? Pa, alternativa uvijek postoji, ali morat ćemo to u mimo. Pa da, mi se iskreno nadamo da će nas vremenske prilike poslužiti, jer zaista bi bilo loše da ne bude tako, ali ne znam, verovatno će biti nekih suncobrana, šatora i tako to. Da. Evo, a otkud sad jedna sad, znači, duh istoka, mi smo u jednom razgovoru pričali, prvobitna, znači, neki cilj vašeg udruženja jeste da istražite neku istočnjačnu kulturu dalekog Japana, ako se ne vrata. Da, da. Otkud sad spona Japan i istočna Srbija, odnosno konkretno naš kraj Zaječar ili Negotin? Pa, da, mi smo počeli, znači, sa idejom da promovišemo kulturu dalekog istoka, pre svega Japana. Znači, tu smo radili prezentacije stripova, projekcije raznih filmova u omladinskom centru, imali smo i radionice gde smo pravili neke makete i tako slične stvari. I odziv je bio dobar. Znači, ljude generalno to zanima i tako je nama došlo na ideju, znači mi smo došli na ideju da jednostavno, pošto ajde kao istok Srbije, je Zaječar, jeli, da nekako uklopimo nas, našu regiju u celu tu priču i želeli smo da malo se bavimo, da kažem, i pričom na lokalu. I tako je došlo do te ideje da se napravi Vremeplov, kako bismo jednostavno ne samo kulturu, znači dalekog istoga, nego kulturu te neke istočne Srbije ili barem Zaječara konkretno promovisali. Bili ste zaista uspešni u prethodnom karnevalu, odnosno Vremeplovu. Evo, za sam kraj samo da pozovemo još jednom gledalce, da kažemo opet vreme, mesto i u kratkim crtama samo šta ih očekuje, da opet ponovimo.
pa znači mesto je kao i prošli put, ulica Miloša Velikog između osnovnih škola Ljuba Nešić i Desanke Maksimović, u nedelju 27. sa početkom od 17 časova. Festival će trajati do ponoći, možda malo ranije, znači može se završiti malo ranije, ali uglavnom do ponoći. Biće muzike, dobre svirke, biće štandova sa hranom, znači niko neće ostati gladan. Ovaj, moći da kupe neke ručne radove koje prave lokalne zanatlije. Biće tu izviđači takođe i oni su nam izašli u susret, znači pokazivaće kako se prave čvorovi, te neke stvari koje oni u suštini znaju. Imaćemo nastup plesne grupe iz Niša, Stars, i imaćemo znači predstavu na otvorenom. Da. Imaćemo i izložbu automobila, ali znači motornih vozila, znači starih modela, ali to je još znači u pregovorima smo, da kažem. Znači, to još znači, nije biće za svakog, i kako za mlade, tako i za stariju populaciju. Da. Svako može da vidi nešto interesantno i da se uključi čak u, da bude da. Deo cele te priče. Svako da bude. A kada smo, Aleksandre, hvala puno, vidjet ćemo se u nedelju. A kada smo već kod muzike, naši gosti, Save the Metal Band Unplugged je spremio još jednu muzičku numeru iz nekog perioda. Pa ajde da poslušamo njihov vremenplov. U koju godinu će da nas odvesti muzika? Roy Orbison, koja je to? 64. Pa da čujemo.